naravno ostavio jako dobar pečat kada je riječ o reality učešću, a izgleda ponovo ćemo gledati ga na malim ekranima. Neca TikToker je otišao na operaciju želuca i sve je prošlo u najboljem mogućem redu na svu sreću, a ismršao je nekoliko kilograma, mnogo kilograma, a ovoga puta kažu neki da će on možda i da uđe u elitu 8. Da li ćemo Necu TikTok gledati u Eliti 8, sve ćemo to naravno da ostavimo na vremenu da saznamo i da propratimo. Svojevremeno jednom prilikom za Blitz komentarisao je i kako je protekla operacija, koliko je koštala, pa kaže: operacija želuca je koštala preko 4000 evra. Za ovakvu stvar ne treba žaliti pare ukoliko neko zaista ne može da smrša prirodnim putem. Ovo je bio jedini način da ja smršam jer sam bio lenj. Sad uopšte nemam apetit, ali pijem vitamine i sve ono što mi je potrebno, govorio je on svojevremeno za Blitz. Da li će Neca TikTok ući u Elitu 8 i da li će njegov brat ući, Peca, u Elitu 8? Sve ćemo to da propratimo i da provjerimo, ali kažu neki da sigurno, ukoliko on bude ušao u Elitu 8, to će biti zaista, zaista spektakl. Tako da nam ostaje samo jedno, a to je da pratimo i da vidimo ko će se 7. septembra od 21 čas ući u najgledaniji reality program.